Poštovani gledalci YouTube kanala Balkanska Taraba, dobrodošli. Danas je ponedeljak 8. maj 2023. godine, tačno je 21 čas i 11 minuta. Gost na našem kanalu gospodin Milovan Brkić, glavni i odgovorni urednik magazina Tabloid. Gospodine Brkiću, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Ja koliko sam video, alo, novosti, politika, informer, vesti.rs i još neki portali su objavili video snimak i naslov, koliko vidim, Milovan Brkić u ime građanske opozicije psovao majku Vučiću pa pozvao na novi masakr. Pozvao na ubistvo predsjednika, morat će klinci da puškama reše sudbinu Srbije. Da ste vi nešto rekli o predsjednikovoj deci, da ste psovali Angelinu Vučić, da su se oglasili Siniša Mali i Goran Vesić povodom toga. Goran Vesić je rekao da poziva nadležne organe da hitno reaguju na pretnju ubistvom predsjednika koji izrekao Milovan Brkić. Siniša Mali je izjavio da nasilnici rađaju mržnju na koju ne pristajemo, nećemo dozvoliti sejanje straha. Ima tu još nekoliko izjava. Koje je vaše viđenje svega ovoga, ove cele situacije? Ja sam se danas odazvao pozivu koji je kružio internetom da će u 6 sati biti okupljanje povodom ubistava dece. Ja sam došao i bio sam razočaran jer to bio jako loše organizovan skup. Nije se znalo da li će biti šetnja, ko će govoriti. Bilo je najavljeno da će se opozicijni poslanici okupiti. Neko me očigledno snimao i pitao me šta ja mislim o to. Ja sam rekao ovo je budalaština. Kakva šetnja bez smisla, bez sadržaja, bez ničega. Ona ima neku poruku. Na. I neko je... Verovatno je to neko od provokatora snimao telefonom, znači ja sam rekao, nisam se obratio u publici, nego čoveku koji me pitao. Tu je bio i kolega iz Srbin Info, Dejan, ja sam dogovorio sa njim da napravimo intervju u ponedeljak, u petak. Ja sam nastavio šetnju, posle sam, nisam ni s kim komunicirao, posle sat i po, ja sam se umorio kao starac i otišao sam na... Znači nisam imao komunikaciju ni sa kim iz, pa ni sa građanima, da, nisam s njima govorio. Znači nekome je to pitao, znači da sam bio praćen od policije. Tačno je da sam ja rekao da je ovo besmisleno i sve, ako hoćemo da promenimo ovu vlast, mi moramo da uđemo i da diktatora isteramo iz grade. Decu nisam pominjao, niti ja mislim da njegova teca treba da odgovaraju za njegove. Tačno je da sam ukao što se i snimku vidi rekao tu, mater mu jebem Angelinu, to više ne možemo da živimo od njega. Tako bi posjetio da je gospodin Vučić, ovo je 10. put kako pokušavaju da mi pripišu u istu njegovu. On je 9 puta njegova velika propaganda laži u istom sastavu. Pozivala tužioca da ne uhapsi, da na doživotni zatvor, iako u tim tekstovima kojim sam ja objavljivo nije bilo nikakvog poziva na Vučić nije sveta krava. Vučić svaki svoj nastup govori kako ga ja reketiram. Zamislite, predsjednik jedne države govori kako ga jedan novinar reketira. To je apsolutno čista laž, niti je to moguće. Svaku komunikaciju sa njim ja ne mogu da ostvarim, jer on ima telefone koji su svima nepoznati. Znači, kako sam mogu da mu napišem pismo, daj mi pare, pozvao bi policiju i želi bi me pred sud. Taj čovjek je meni lično učinio više nevolja nego bilo kom drugom građaninu. Ja zaista njegovu decu ne bi želeo ništa da im se loše desi, nisam ni pomenuo. Ali strašno je da tajna policija prati građanina na protestu. Ja nisam držao nikakav govor, znači nisam imao nikakvu komunikaciju ni sa organizatorima, čak i ne znam ko su organizatori, nisam ja lider opozicije, kao oni kažu. Ja sam samo bio običan šetač
I posle tog, kad me taj čovjek pitao, ja sam krenuo i sam sam se šetao do sat i pol sam bio, dok više nisam mogao, nisam imao snage, napustio sam. Znači nisam održao nikakvu komunikaciju s nikakim, da. Mislim da je razlog što sam ja u novinama magazin Tabloid preneo tekst iz New York Timesa na 5 strana pod naslovom Predsjednik i gangsteri, u kome je Vučić opisan i njegova velika propaganda, laži, informer i ping, kao najveće zlo koje dolazi glavi građanima Srbije i kao mediji koji Vučića veličaju i pokrivaju sve njegove zločine. Tako da nije... Žao mi je što pokušavaju da kompromituju oko veličanstven skup koji je bio stotina hiljada ljudi. Ja nemam nikakve veze sa organizatorima, niti bih sam hteo da uvredim. Ja sam došao da podržim taj mirni skup. Znači nisam viko, nisam urliko, nisam ni sa kim komunicirao. Išao sam normalno mirno, napustio sam nakon šetnje. Ali očigledno da je režim u velikoj panici, u velikom strahu. Oni su izbezumljeni, razulareni, on bi samo da hapse. Čujem da je danas puno dece uhapšeno. Takav obračun sa narodom nije zapamćen u istoriji. 2 miliona građana je pod blokadom plata, penzija, zarada, imovine od strane izvršitelja. Veliki deo novca ide u Vučićev džep. Mi ne znam da li će neko od nas preživjeti. To bi morali da odgovore predstavnici Sjedinjenih Država, Engleske, Britanije i Rusije. Kako je moguće da Aleksandar Vučić na tako surov i bestijalan način teroriše građane ove nesretne, napaćene države. Što se tiče, ja se ne plašem, ja sam čovjek pre kraju života. Ja nemam nikakve političke ambicije i baš me smešno da me predstavljaju liderom opozicije. Ja nemam nikakve kontakte sa opozicijom. Ja sam nezavisna novina koja pokušava da objavi informacije koje će građanima omogućiti da sami zaključuju i donose sudove. Ali verovatno je, ne postoji predsjednik na svetu koji jednog novinara, urednika opozicionog lista, koji se pritom štampa u drugoj državi jer ne može ovdje da naziva reketašem, da praktično poziva svoje sledbenike da me kao reketaša i kriminalca uhapse. Ali ja idem peške, idem tramvajem, autobusom. Ljudi me gledaju, znaju da nosim iste cipele i da sam u istom modelu. Ja sam primetio već nekoliko dana, sad postoji mogućnost da je to zbog članka iz New York Timesa, da botovi u komentarima prete vašim hapšenjem. Pa to je moguće da... To sam naučio to. I da vi postičete mržnju i tako dalje. Sila otme konje i gradove, znači može i da i mene stavi u zatvor. To su zatvori puni i sloboda je bliža. Ali ja se nadam da će oni koji prate moj rad i da će oni znati kako da reaguju. Inače, uvijek je tako bio gotov, uvijek su se oglašavali za njih isti ljudi, Vesić i Siniša Mali, koji su uvijek pozivali na moje hapšenje. Mi ćemo zvati ove, mi ćemo ovo. Da. A po vašoj proceni, koliko je ljudi bilo na ulicama? Ne znam, ja sam bio u masi i kad sam stao kod Londona, jer sam bio vrlo umoran, to je bila nepregledna masa. Ispred mene je bilo do vlade Srbije i na Terazijama je, i cele Terazije su još bile pune. I skupština. Znači to je bilo jedna ogromna masa procent. Neki su komentarisali da je to od 50 do 100 hiljada. Ja ne mogu da pogrešio bi, jer nisam stručan za procenu prostora i nisam imao uvid, ali nikad, ja sam stari demonstrant, 40 godina demonstriram, ja nisam video da je ikad bilo više.
ne Ja sam znam. gledao prenos na N1, zasigurno je bilo nekoliko desetina hiljada ljudi, to je bilo evidentno. Da. Da, to je bilo evidentno. Ja sad gledam baš da Čak mi objavljuju novinar da... L1 htio da interviše, ja sam rekao umoran sam, izvinite. Pa da, vidim da je i Objektiv čak objavio i da je Happy objavio, Happy televizije i tako dalje. Pa to su Znači, to je sve, zanimljivo, da. ali to su sve, to je sve velika propaganda laži. Da, Oni apsolutno. su isto na. Oni, kako da kažem, pokušavaju da spasu nešto što se spasti ne može. Vidite da ovaj nesretni ludak Vučić svaki dan na televiziji. On ne može bez kamere. To je ta njegova potreba da svaki dan manipuliše i laže. Tako da treba razumeti građane koji će morati da se brane. Evo vidim da sad su isto na, sad valjda i Nemanju Ruje, ne znam da li je Vučić u maju, ne napadaju samo mene, evo sad, citiraju N1. Užas. Da, apsolutno, vidim na novostima, oni su tu ubacili u vas, u tu mašinu, piše protest političkih partija, dve tačke, stigli su Đilas, Jeremić, Brkić, Dejan Petar, Zlatanović i tako dalje. Pa ja nisam ni sreo se sa njima. Kakav Đilas, ja, najgore Novosti su tekstove koje dobro. objavile naslov kao da ste vi učesnik tih protesta, kao da ste vi organizator. Pa nema veze, ja Da. nemam apsolut, ja sam bio sam, nisam video nikog, ni Đilasa, ni Jeremića, ni, Da. razumem. To je... Zlatanovića sam video, on je bio Da. nesretni kisu, nosio nešto kameru i da li je snimao, ne znam. Ali ja kao Da. nemam nikakve veze sa Đilasom. Eto, Pa sam... novosti su napisale kao da imate, tako da... Pa nisam se sreo sa Da. Đilasom, sam se sreo jednom u životu i to u Palati Pravde. A sa Vukom Jeremićem se nikad nisam upoznao. U svakom slučaju, sad smo razjasnili mnogo toga. Gospodine Brkiću, hvala vam puno na izjavi na izdvojenom vremenu. Hvala i vama i nadam se da ćemo se videti na slobodi. Svakako, nadamo se.